Marko, vreme ide. Ostalo je još sasvim malo do početka prvenstva. Već ovog vikenda imate jednu dobru proveru. Idućeg vikenda još jednu. Ekipa je kompletirana. Sve ono što ste hteli ili uspeli da dovedete, ste doveli. Tako da vidim, sad se radi samo na igri, pa gde smo posle ovih trening utakmica, dolazak igrača, imaš novi izazov da praviš novu ekipu i novu igru. Tako, znači prvo da najavim ovaj turnir, da to je memorialni turnir Milan Milošević Nica i čovjek koji je igrao kod nas ovde jednu sezonu i bio jedan od bitnih igrača u toj sezoni. Kažem, mi godinama tradicionalno učestvujemo na tom turniru koji organizuje Košarkaški klub Niš. Ove godine je žreb takav da u subotu od 17 časa prvo igramo sa Košarkaškim klubom Niš, pa posle u nedelju igramo sa, zavisi od plasmana, druga utakmica je Konstantin i Napredak Aleksinac i zavisi šta uradimo u prvoj, polufinalni mečevi koji budu, zavisi to da li ćemo igramo final ili za treće mesto, da kažem. To je jedna dobra provera, kao što vidite, tri ekipe smo iz našeg ranga takmičenja. Po rasporedu mi se sa njima ne sastajemo u prvih nekoliko kola, tako da nam ovo odgovara, da možemo da probamo sve što smo zamislili. Kao što ste videli, radimo na taktici, kao što ste rekli. To već bolje ide, da kažem, pogotovo što se tiče napada, odbrani još klipi, počeli smo tek da vežbamo odbrani, bit će to iz dan u dan sve bolje i bolje, da kažem. Fali nam još tajminga i spacinga, vidite mnogo zaustavljanja i vidite taktičke zamisli dok sve prođu, treba će vremena, zato što je, kao što ste rekli, nova ekipa. Mi imamo 3 igrača u odnosu na 12 od prošlogodišnje ekipe, to je nekih 80%, tako da je to teško uigrati. 2 nova playa, centar novi, ali to je novi izazov i ovi su svi dobri momci i trebamo im dati vremena da se uigraju, da pokažu svoje znanje. Ulazimo u vreme kada ti je svaki dan važan, svaki trening važan, svaka utakmica važna do početka prvenstva. 4 zvanične utakmice, ako sam u pravu, 2 sada u Nišu i posle toga ovaj memorijalni turnir Zvonko i Bane u Pirotu. Ja se nadam do 29. kada putujete u Lazarevac, da će sve leći na svoje mesto. Tako, ili tako želimo? Tako želimo, 29. ćemo biti svi spremni, to je sigurno i fizički i taktički, da kažem. Još nijednu utakmicu nismo odigrali u kompletnom sastavu, da kažem, Skrasa Stanović nije bio zbog obaveza na poslu na Plovdivu, tako da smo tad Nikolu Đurđevića probali, dečko se dobro snalazi, on je poslednje povećanje umesto Ivana Pendića, tako da ćemo 29. da budemo svi spremni kako treba. Poslednja provera je ovde u Pirotu, jer se zna ko će sve biti gost. Biće jedan bugarski prvoligaš, biće Zdravlje iz Leskovca i biće Beovuk, naš prvoligaš i naši prijatelji, da kažem, iz Beograda. Znači, to je ona poslednja glazura, poslednja provera. Tako, to je ta poslednja provera koja nam treba. Hteli smo jake protivnike na nedelju dana pred prvenstvo. Dobili smo to da vidimo gdje smo, šta smo, da vidimo gdje škripi i da se spremamo polako za Lazarevac.